Kako je ranije najavljeno, lokalna samouprava nastavlja sa obnavljanjem mehanizacije javnog preduzeća Vodovod Ruma. U mehanizaciju ovog javnog preduzeća nije ulagano skoro tri decenije, a kupovina kamiona je samo početak velikih ulaganja u ovo preduzeće kako bi ono moglo samostalno da posluje. Zahvaljujući lokalnoj samoupravi, Vodovod Ruma je u poslednjih 35 godina dobio nov kamion koji možemo da vidimo ovde, evo, iza mene. To je kamion Kiper marke Iveco, 19,9 tona mu je nosivost. On će nam svakako olakšati rad na terenu i definitivno će promeniti sistem rada vodovoda na bolje. Posle velikih ulaganja u javno preduzeće Komunalac, opština Ruma nastavlja da ulaže u javna preduzeća koja su od vitalnog značaja. S obzirom da u javno preduzeće Vodovod nije dugo ulagano, došlo je vreme da se ono oporavi i posluje na najbolji mogući način. Poslednji put su dobili kamion ovakvih razmera 1990. godine. Od tada pa sve do sada oni su sa takvim kamionom funkcionisali. Evo, mi smo tu da pospešimo i napredimo rad ovog preduzeća kao što smo i najavljivali, kao što ste se i sami uverili i svi ostali građani prošle godine koliko smo sredstava uložili u naše javno preduzeće Komunalac kako bi poboljšali i napredili njihov rad. Sada smo odlučili i nastavljamo prosto naša dužnost da pomognemo ovom javnom preduzeću kako bi svoj rad pospešilo i napredilo. Kada je u pitanju nabavka nove opreme, u planu je da mini bager i kamion za odglušenje kanalizacije u narednom periodu budu dopremljeni ovom javnom preduzeću.